Sad je 10:30 u centru Moskve. Prazne uličice. Jelena. I srećni turisti iz Srbije. Vodimo ekskurzije po Moskvi u treću smenu. Dobrodošli da vidite fontanu, 4 konja. Izvinite što se treće kamera. I ovdje da prođemo. Ajmo! Ajde! Pa biće suva! Nemoj da se suva! Ali ja sam suva skroz, ovo uopšte ne pada na mene. Mi sad idemo u Aleksandrovski sad ili ti vrt. I ovo je vrt. Ovo je zelenilo. Ovo je vrt, kao što se može vidjeti. Ovo je zelenilo. Kremlin. Ovo je sad Pero ulicu. Ovo su spomenike za svih gradove heroje u Velikom ratu. Evo tamo jedan lep grot. I mi idemo malo dalje. Kerč. Odesa. Sevastopol. Ovo je sve Krim. Stalingrad. Minsk. Prestanica Belorusi. Kijev, predstavnica Ukrajine. Kako ja dobro čitam, ljude. Leningrad. Ili ti Petersburg. Ovo je večna vatra. U spomen svim žrtvama i pobjede u Velikom ratu. Ovo džubre nas je okupalo. Evo, gledaj ga. Dakle, ovo je večna vatra. Ovo je... Idi tamo da se osuši. Sad će opet jebote. Pogledaj ovo džubre jebote. Pa Ivana, meni je kosa skroz mokra. Kako sad sam zalem. A rekao se da vam je ladno sad. Ja vićem per ulicu. Izvinite, dragi gledaoce, ovdje moram da prekinem svoju ekskurziju. Jer moramo kući, mi smo svi mokri. Laku noć svima.